Koliko ste puta pomislili ovo nije dobro, ovo nije pravedno? I koliko ste puta krenuli da promenite to što nije dobro ili pravedno? Znate, jedne besene noći sam sasvim slučajno pre nekoliko godina naletela na jedan internet forum pod nazivom Roditelj. Milioni tema, podtema, pitanja, sve je bilo vezano naravno za roditeljstvo koje sam ja prilično tada već ugazila i svašta me je interesovalo. I svim tim postovima na tom forumu bila je zajednička jedna jedina stvar. A to je bilo konstatacija da ništa mi tu ne možemo da uradimo. Ne može se ništa to uraditi. Ma neće nas niko slušati. U tom momentu, već kao magistar pravnih nauka, sam možda znala i bila su mi dostupnija neka određena prava i obaveze i prosto sam počela da zvocam tamo po tom forumu govoreći, ma nemoguće, ma imaš pravo da podneseš zahtev tamo, oni ti moraju odgovoriti u tom i tom roku. Ubrzo, nakon tog mog nekog pojavljivanja na tom forumu, usledila je reakcija grupe žene sa tog foruma na jednu kampanju koja se pojavila u javnosti. Bila je kampanja jednog domaćeg proizvođača prezervativa koja je pokrenuta pod jednim, možda deluje ovako marketinški simpatičnim sloganom. Slogan je bio bolje spreči nego da zakmeči. To zaista ovako deluje malo simpatično i znate pogrešno je. Pogrešno je iz mnogo razloga. Pogrešno je iz edukativnih, iz preventivnih, iz zdravstvenih i svih drugih mogućih razloga. Kao što rekao, grupa žena sa tog foruma je reagovala i rekla da je to malo neprimeren marketinški potez. Ja sam se toj akciji prosto priključila. Nazvala sam jednu Draganu u Beogradu. Ona me je povezala sa jednom Tanjom ovde u Novom Sadu. I tako je nekako i počelo. Sada nas ima 16. 16 udruženja Roditelj za ovih 10 godina na teritoriji cele Republike Srbije. Dragana, Nikolina, Angelina, Bojana, Jelena, Aleksandra, Maja, Zorica, ja. I još puno, puno nas. Puno nekih, tako da kažem, hrabrih žena koje smo izašle u javnost i rekle da nećemo više pristajati na to što se kaže da ne može nešto da se uradi, da nemoguće nešto da se promeni. Za ovih 10 godina smo dosta toga promenile. Prvenstveno same sebe i svoju okolinu. Znate, borba za ljudska prava, posebno prava roditelja i dece, je veoma duga, mučna i zahteva jako puno živaca. Zahteva integraciju sopstvenih porodica, sopstvene dece u sve to. To je jedna jako velika borba. Nije samo borba sa sistemom, nego i borba sa vama samima, jer nailazite na brojne prepreke. Prva prepreka jeste vaše prvo okruženje. Jer odmah se vas pitaju, a Jelija, kako ti korist imaš od toga? A jel tvoj muž zna da ćeš ti time da se baviš? Mislim, ispadalo je kao da smo pokretali neku antimušku kampanju, što naravno nije bilo nikakve veze. U startu su nas neki oglasili stranim plaćenicima, znate, to je jedan od najvećih grehova izgleda danas u državi. I dok mi krenemo da objasnimo da se mi borimo za prava roditelja, dece, majki, očeva, buduće dece, ode vas. Već su nas proglasili nečim što zapravo nismo. Nadležni organi, oni koji jesu zapravo tu da bi bili za nas, da bi nam pomogli, oni su nam veoma često zatvarali vrata i kada dođete do eventualno tih njihovih vrata i kada vam otvori, kada krenete da pregovarate sa njima, oni vam kažu pa ne možemo mi tu ništa. Ma kako ne možete? Vi ste država, vi morate za nas. Dalje, predstavnici medija. U saopštenjima koja smo im slali, nije bilo izgleda ničeg na početku dovoljno skandaloznog ili teškog da bi moglo da puni stupce njihovih novina. Ali vredi, ljudi, vredi, vredi svakog momenta ova i ovakva borba. Zakoni u Republici Srbije se donose na jedan određeni način. Taj postupak je opisan u Poslovniku o radu Narodne skupštine Republike Srbije koji se nalazi na sajtu istoimenog nadležnog organa. I veoma je, hajde da kažemo, jednostavan. U 99% slučajeva
zakone, inicira njihovo donošenje promenu sama vlada Republike Srbije. Ona je 1%, hajde, možda i više od tih 1% pripada nama, građanima. Da bi smo mi kao građani inicirali promenu ili donošenje novog zakona, potrebno je da skupimo više 30.000 potpisa za 7 dana. I godinama slušam kako je to nemoguće. Jeli? 2012. godine udruženja Roditelj, Bebac i Halo Beba uz podršku fondacije B92 su za 6 dana skupili 480.000 potpisa. Kampanja je bila pokrenuta u cilju da se ukine u potpunosti PDV kojim su opterećene potrepštine, hrana, odeća i sve ono što je potrebno deci do 2 godine, smatrajući da u tom periodu, naravno, roditelji najviše troše za svoju decu, jer su ona tada najranjivija. Pre nego što smo zapravo krenuli u cijelu tu kampanju, nedeljama, danima pre nego što će se uopšte prijaviti Narodnoj skupštini Republike Srbije da ćemo krenuti u to skupljanje potpisa, naravno išla je medijska kampanja, bilo je objavljivano da će se to raditi, a umeđu vremenu se radila i logistička priprema. Tako da u momentu kada nam je Narodna skupština dozvolila početak skupljanja tih potpisa, mi smo već tačno znali u kom gradu, na kom mestu, na koliko punktova, koliko ljudi, ko će kada dežurati i skupljati potpis. To nismo bili samo mi aktivisti. To su bila naša deca. Naše porodice su učestvovala u tome. Uspeh nije mogao da izostane. Svi smo zaista bili jedno. I mi i tih 480.000 potpisa. Nije moglo nikako to da bude zanemareno. Pregovarali smo sa vladom Republike Srbije, posebno naravno sa Ministarstvom finansija. Dozvoljen je povraćaj PDV-a u iznosu od 80.000 dinara za 2 godine, prve 2 godine života deteta. I to je jako velika stvar. Već 2014. godine pokrenuta je nova kampanja koja se zvala Pravo bravo za mame. U njoj su sada ovog puta učestvovali udruženje Roditelj, Centar za mame i Srbiju pokretu. Cilj ove akcije je bila da naknade za porodijsko odsustvo koje se isplaćaju ženama koje odu posle porođaja na porodijsko odsustvo i odsustvo radi nege deteta, da se ne isplaćaju prvo poslodavcu pa onda njima, jer kasne mesecima i dovode u pitanje egzistenciju tih novih povećanih porodica, nego da se oni isplaćaju direktno porodiljama. U čemu je bila draž ove kampanje? U tome što smo radili nešto što niko do tada nije radio. Pozvali smo 250 mama ili trudnica. Njih 250 koje nikada nisu bile aktivistkinje, koje nikada nisu bile članice ni jedne političke stranke. Pa samim tim nisu mogle da se pozovu na ovakve ili onakve veze. Svaka od njih je dobila svoju inicijalnu obuku kako da kontaktira svog poslanika ili poslanicu. 250 žena je narednih nedelja kontaktiralo 250 poslanika poslanika Narodne skupštine Srbije. Svaka od njih je razgovarala lično sa njim, jer smo smatrali da u toj kampanji svako od tih donosioca odluka koji tamo podiže ruku treba lično da čuje iz lične vizure priču i da reaguje na takav način. Rezultat? 190 mama je dobilo za. 190 poslanika se izjasnilo da kada, naravno, zakon uđe u proceduru, da će se izjasniti za i da će podržati takvu promjenu. Naravno, iz tog perioda jesu nam ostale neke anegdote. Naravno, najveći broj poslanika jesu mame nove aktivistkinje uspjela da pronađu u Narodnoj skupštini. Neki su ih našli u skupštinskom restoranu, neki su pronašli na parkingu, neki su pronašli na pijaci, neki su pronašli u kafićima, ali cilj je bio postignut. Potpuno legitimno. Najtužnije inicijative koje potiču i za koje znamo u Republici Srbiji jesu one koje nose ime dece koje više nema. Marijin zakon, Tijanin zakon, Zojin zakon, Tamarin zakon, jesu
promene zakona koje su izdejstvovale porodice dece koje više nema. Svako dete koje je izgubilo svoj život na jedan od ovih načina je već jedno dete previše. Da li ste čuli za Aleksu Jankovića? Verujem da jeste. Poslednjih godinu dana skoro svakodnevno pričamo o njemu. Aleksa, 14-godišnjak iz Niša, koji je trpeo takvo nasilje od strane svojih vršnjaka, koji je trpeo takve batine, takve uvrede, da je samo jednog dana odlučio da svoj san, da bude pilot kao njegov tata, ponese sa sobom sa trećeg sprata zgrade u kojoj je živeo. To se desilo pre 5 godina. U međuvremenu svi su ćutali. U međuvremenu su se desili i Anđela u Kraljevu, i Aleksandar u Novom Sadu, i Vukašin u Vršcu, i još mnoga druga deca. A svi su ćutali. Prošle godine, negde u ovo vreme, hrabri roditelji Aleksa Jankovića, Dragana i Bojan su u TV emisiji Život priča kod vojiteljke Tatjane Vojtehovski izneli zaista potresnu priču o njihovoj borbi sa sistemom. Koliko su puta oni tražili pomoć od državnih organa, koliko su puta tražili pomoć od škole, svih onih koji su bili dužni da pomognu njima i njihovom detetu, a ostajali su nemi ili nenadležni. Nakon te emisije, Tanja i ja smo se čule i pitala me: šta misliš, ali može tu nešto da se uradi tim povodom? Ako može. Sigurno si da nešto može da se promeni? Može. Jesi sigurno da ti to možeš da napišeš? Ako mogu. A znaš zašto? Zato što davnih dana, negde u prošlom veku, isto to kroz što je prolazio Aleksa Janković sam prolazila ja. Prolazili su još neki drugi, mi smo preživeli. Aleksa nije. Prosto, to negde dugujem njemu. Za saradnike na poslu pisanja nečeg što smo radno nazvali nacrt Aleksinog zakona, odabrala sam studente prve godine Pravnog fakulteta u Novom Sadu. I nijednog momenta se nisam obazirala na sve one pridike koje sam tom prilikom dobijala od mojih starijih kolega, koje su mahom se svodile na, citiram: zašto si izabrala njih, oni su mladi, nemaju životnog, nemaju stručnog iskustva. Ne. Oni su imali jedan najjači mogući motiv da to uspe. Skoro jednoglasno su mi prvog dana rekli da je Aleksa živ, bio bi verovatno njihov kolega. I da to što će raditi, prosto i oni negde nekome njemu duguju. Nešto što je poznato, kao što rekoh, pod nazivom nacrt Aleksinog zakona je ugledalo javnost u decembru prošle godine, a Mirjana, Mladen, Petar i Dejana su postali nova generacija boraca za pravdu. I ja im se ovom prilikom zahvaljujem na tome što su izašli, što su pokazali, šta umeju, šta mogu i šta žele, i da ih ništa neće zaustaviti. Pa čak ni ono da ne može se tu ništa uraditi. U februaru ove godine je stigao poziv iz Narodne skupštine Republike Srbije, iz Odbora za prava deteta, nadležnog Odbora za prava deteta. Imala sam priliku da nacrt Aleksinog zakona predočim pred svima njima i da objasnim i svoje motive i motive mojih saradnika i motive Aleksinih roditelja i mnogih drugih roditelja i mnoge druge dece koje trpe to vršnjačko nasilje, a jednostavno se to negde gura pod neki tepih. Članice Odbora za prava deteta, koje su, napominjem, članice svih mogućih stranaka u tadašnjem sastavu parlamenta, sve su digle ruku za. Sve su rekle: da, to treba da se menja. Jer ako mi nećemo sada da ustanemo protiv vršnjačkog nasilja, ako ne priznamo da nam je to problem, mi negde ne bismo i trebali da sedimo ovde. Nakon te sednice
Ono što smo, kao što rekoh, nazvali nacrtom Aleksinog zakona predstavlja predloge za promenu čak 3 zakona u našem zakonodavstvu je prosleđeno na razmatranje nadležnim ministarstvima. Samo da vas podsjetim. Jedna mala grupa hrabrih ljudi, hrabrih, zaista, je u proteklih 10 godina inicirala ili promenila jako puno u ovoj državi. Jako puno zakona. Ili inicirala promene jako puno zakona. Jednom smo skupili 480.000 potpisa za 6 dana. Jednom je 190 potpuno anonimnih žena uspelo da dođe do tih poslanika za koje mislite da su krajnje nepristupačni, razgovaralo sa njima i dobilo podršku. Jednom je jedna grupa mladih ljudi pristala i prihvatila poziv svoje profesorke i zajedno su napisali predlog promene 3 zakona. Nikad ne odustajte na prvu loptu. Ne zato što vam je neko rekao da je to nemoguće. Svaki put kad su mi rekli da je nemoguće, ja sam rekla mora biti da postoje barem 2 načina da se zaobiđe to nemoguće. Da li vam je stalo da deca i dalje, kad idu u školu, da zaista idu u školu, da se zaljubljuju, da se zaljubljuju, da rade kontrolne, pa Bože moj, da beže sa časova, ali da budu bezbedni. Da li vam je stalo da vaš ljubimac ima slobodan prostor za istračavanje? Negde gde nikome neće smetati, a gde ćete vi i on uživati u vašoj igri. Da li vam je stalo da tu baš ispred vaše zgrade se napravi pešački prelaz, a deci iz okolne škole baš tu pretrčavaju da dođu do neke omiljene pekare? Da li vam je stalo? Ja verujem da jeste. Da imate nešto do čega vam je stalo i zašto želite i možete i morate da ustanete i da ga promenite. Do sada sam vam pričala o načinima kako možete da promenite. Ali ja imam svoje razloge. Malo pre ste ih i videli. Ali sada ću vam ih i ponoviti. Ksenija, Stefan, Petar, Mirjana, Dejana, Mladen, Sonja, Ljilja, Dejan, ljudi iz neformalne grupe, 2 minuta tišine. Aleksandrova mama, moj najbolji prijatelj i kolega Strahinja, Tijanin tata, Vukašinova mama i moja draga Radoslava. Moja porodica, moji razlozi. Šta su vaši razlozi? Znam da ih imate. Ustanite zbog njih. Ministarstvo financija je najavilo da će da poništi odluku o ukidanju PDV-a na bebi proizvode za što ste se vi izborili pre 4 godine. Kakav je vaš komentar na to? Moj komentar je da su oni to već, nažalost, ne idu učinili. Odlučili su da zanemare možda onih 480.000 potpisa i ta mera će prestati da se koristi prema njihovoj najavi već od 1. januara 2017. godine. Naravno, naše mreže organizacija su već uložila oštar protest protiv toga i nadamo se da će ova mera za smanjenje ekonomske cene roditeljstva ostati, jer nadamo se, verujemo i tražimo. Hvala. Hvala, Dragana.